Nalazimo se večeras na deponiji Duboko Užice. Imamo vanrednu situaciju proglašenu na teritoriji ove lokacije. Trudili smo se da svi budemo maksimalno angažovani kako bi se požar što pre lokalizovao. Naravno, uz vremenske prilike i vetar nije jednostavno, pogotovo što se požar i nalazi na velikoj dubini, dakle preko 15 metara. Želim pre svega ovom prilikom da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova, štabu za vanredne situacije koji su ovde na terenu. Želim da se zahvalim republičkim javnim preduzećima, ali isto tako i da se zahvalim privatnim firmama putarskim koje su svu svoju raspoloživu mehanizaciju usmerili ovde kako bi što pre ugasili požar. Naravno da ovakve scene i situacije moraju da budu prošlost u Srbiji. Mi intenzivno radimo kao vlada Republike Srbije na tome da što pre modernizujemo regionalne i reciklažne centre širom Srbije. Duboko Užice je jedan od centara koji je svakako prioritet, ali je i najkompleksniji. Ovde su problemi stabilizacija terena, Kosine, Turski potok, dakle telo deponije samo, sve su to veoma obimni radovi. Vlada Republike Srbije odlučila da ulaže. 30 miliona evra će koštati sanacija ove deponije. Ja moram da napomenem da ovu deponiju koriste skoro dva okruga i upravo je zato i problematična, pošto ona sve vreme i sata u sat prima otpad, dakle, iz 9 opština. Zato je i problem u trenutku kada se izabere izvođač i kada krene da radi, deponija će i dalje biti aktivna. Dakle, mi ne možemo da je zatvorimo i onda kažemo sada ćemo sve da sedimo i da saniramo, rekultivišemo i stabilizujemo, nego će morati uvek jedan deo ovog regionalnog centra da radi. Ono što je veoma važno za građane je svakako da će se raspisati tender za izvođača u narednih nekoliko dana i nakon toga, kada se izabere izvođač, krenućemo u neophodno projektovanje, ishodovanje papirologije koja je neophodna i počet će radovi do kraja godine. Ja se nadam i pre toga i nekoliko meseci pre toga, već možda negde od septembra, oktobra, i minimum će onda vek ove deponije Duboko Užice biti 20 narednih godina. Ja sam želela večeras da dođem ovde kao ministarka zaštite životne sredine, da se uverim na terenu, da sve se dobro odvija, da funkcioniše, da imamo dovoljno mehanizacije, ali svakako da moramo da radimo brže i da saniramo ovu situaciju što pre, a onda da krenemo u radove, da regionalni centar u Duboko Užice napokon dobije svoj evropski standard i svetski standard i da bude najmodernija deponija u ovom delu Srbije.